nešto da krenem i... Berema nam je malo u pidžami, ali dobro. Mnogo lijepa. I danas snimamo isprobavanju stvari. Danas snimamo isprobavanje stvari i jep. Isprobavat ćemo neke slatkiše. Tako da možemo krenuti sa videom. Kod Foodi, kod Nane Didi. Da sam se ja spojila. Ajde Tako je. tvor. Tom. Ovo je, ti ne znaš pokazati. Kinder Milk Schnitten. Ja to otam. Evo tu. Ja to. Ohne Säusten, Alkohol und Conversation. Da, Nema alkohola i... A ima mi. Ne. Kako se ga kaže? Konzervacija. Stani da uzmem malo. Puci. That's to. Uglavnom gore je mekani sloj. Ovo je kao sandvič, čekaj, ajde. Ajde vi. Ide... Sačekaj. Ide... kako? Ovo ne Korak. sve, ovo sve ja kupljam, nema je Čekaj. sve. Ide korak, to ide krema sa limunom i vanilom i nečim svačim. I još jedan kao korak, ali to je tako mekano i slabi. Jeste vidjeli ovo? To si vidio u prošlom videu. Jeste suk. Sad ja neku stvar. Evo. Ti si jednu sad ću. Ja sam ovaj. Lega, tako sam ovako stvarno. Da ja to. Pa ja, ajde. Kada se ovako ta kucuta na YouTube, a ne mogu ja. Onda. Šta ruča? I tako, nije on tako. A, ima. A da imam ovo, majko moja, za jedno isto je. Motherfucker, what the fuck. Šta ruča? Šta da? To se može oštrati, imaš svašta, ali bez. Evo vidite, imam ovu. Majke. Vidite ovako. Sol. To ja tebe pokažem. Tiki. Evo vam majica. Znači ovo tako teško izgledati. Evo ti roze. Paprik sam se prije dovećaš. Jer moje roze, moja zelena. Jako je fin. Lijepo je. Jesam sam kupila venca. Chia, Caprice, Watermelon.